Pa ja bih želeo da svi pravoslavni Srbi po celom svetu, a pogotovo ovde u ovome kraju, gde nas dosta ima, dođu toga dana u crkve svoje. Jer to je praznik nad praznicima i slavlje nad slavljima. Nema većega praznika i nema većega slavlja. To je praznik života. To je praznik radosti, to je praznik veselja, to je praznik večne radosti. I tu radost mi treba da unosimo u naše domove. Da kažemo da smisao našeg života nije ovde samo na ovoj zemlji, nego naš smisao života je u onome večnom životu gde je Gospod naš otišao. Za ovaj praznik želim da oni koji se nisu pomirili, da se pomire, koji su u svađi, da opet izglede to, koji su u razdoru ili raskolu ili rascepu, da se prisjedine nama, koji ne dolaze u crkvu na dođu toga dana i koji se ne mole tako često, makar toga dana, da se pomole Gospodu Bogu svome i da makar toga dana kažu da se Srbi pravoslavni hrišćani.